Evo me, stao sam se odmorim jedno 130 km od Kostanaja. Evo vidite ove zaštite od vetra koje imaju pored puta, ovo je fenomenalna stvar. Zima je, bravo, gledaj, zaledila mi se pašteta, ne mogu da jedem. Sav drhtim, još jedno 120 i nešto kilometara. Danas sam odlično vozio, već sam prešao negde 570, 560, a kasno sam krenuo, sam bio u policiji i malo pre se desilo čudo. Ja iz ove zaštite stao da obavim nešto tamo iza, nešto u grmlju. Kad odjednom kamion koči, brate, ono, hoće da se polomi, stade 100 metara iza ovoga, evo, tamo, vrati se u rikverc, ja rekao, gotovo, sad će neko da me pljačka, posle svih ovih kilometara, sad će neko da me pljačka, izađe čovjek, kaže, ovo je čudo na čisto srpskom, pomoz Bog, znači, srpski kamionđija. I dogovorili smo se danas da se vidimo večeras u Kostanaju, kad ja stignem. Ovo što se treba kadar, to je zato što sav drhtim koliko je hladno. Mislim, stvarno zaledila pašteta, ovo nisam vidio u životu. I majko, biće zanimljivo ovaj povratak do kuće.